Nemam marke u džepu, a trebam večeras ići curom. Kako ću platiti kafu? Tačno bi sad ukrao da mogu. Znači, samo da imam koga opljačkati. Šta da radim? Viđa onoga kretene tamo. Ima original jaknu. On je sigurno negdje izvana. On mora imati para puno, viđaj ga. Mogu bi ja njega opljačkati, ha? Joj, dok sam objavio sliku u ovoj jakni, nama mi evo ženske pišu, misle da sam ja izvana, a jaknu mi tetka dolna iz Amerike. Joj, kako da mu ja uzmem pare? Tetka mi uvijek pomogne kad su ove cure u pitanju sa ovim novim stvarima, samo što ja nemam para ni da im piće platim, ali jeb ga, bit će nekad i para, hajde. Uj, vid, pa njemu je novčanik kaman ispoj slača. Sad će ja to lako obaviti. Vid, kreten mi ukrao novčanik. Još nema para unutra, ali ima listić od kladionice, možda bude dobitnik. Šta da radi, bil zvao policiju. Tetkina patika. Pare, ovo sigurno ima 500 eura. Dobre, ne ide niko za mnom. Oj, da vidim koliko sam ukrao para. Ovo prazno, nema ništa. Bože dragi, šta ću sad? Pa čije ta patika, dosad se je trebala vratiti. Pa češ ti dosad otkad ja čekam? A evo i novčanika, dobro su odradila svoj posao. Jesi li to ti?